sinoć odigrali fudbala i ujedno se neki poklon uručili za zahvalnost Osa što je na mjestu zajednicu i za nas uručio Rile. Naš budući hadžija. Imaš na sjećanje od rođenih. Možeš pogledati. Pogledajte. Poklon je mali, ali skromno. Proći šta ste kupili, čovjek. On će to sam. On će to sam. Možeš skoro ako hoćeš pogledati, znači to je odnos Osice i... Dobro, drago mi je bilo čak i onu diplomu kad sam dobio prije 3-4 godine na Kovačevcu, baš mi je bilo drago. To je možda i prvi put da neko, ajde da kažem, možda primijeti moje neke zasluge eventualno, znaš, koje ja sam se stvarno trudio. Čak sam, sad ću malo povezati sa otvaranjem spomenika prije, ne znam, 6-7 godina. Ja znači sam to govorio ne zbog to što sam bio na otvaranju spomenika, nego što sam to imao u srcu. Da sam rekao da jedno šta se možemo, šta se mi trebamo, možemo li ja za sebe kajemo dužiti mojim rođacima, generaciji mojoj koji su znači sa mnom bili, da eto njihove potomke, znači tu njihovu djecu, eto, u neku ruku ili uputi malo, ako mogu nešto malo i pomognem i materijalno, ako mogu, ništa bar da ih okupjam, eventualno da savjetujem, da hrabrim, da uspiju, da urade, da se izbore i eto, beli u tome i ja da nešto, ako i kako mogu. Sad to može da bude tako i da bude nezapaženo, ali mi je bilo drago sa onom tada diplomicom, a ovo da vam kažem ovako... Tu je ugravirano nešto što će možda... Obzirom na moju skromnost, meni je žao to od vas... Ne treba. To je s halalom. A zahvalnost sva vam nema šta... Pošto sam rekao čovjeku nešto, ja da sam na njegovom mjestu, beš, to je nešto veže, izgravirati prema tebi, pa sad, možda i tu. Pa reko nije problem kad krene taj dan da ode nas desi da kad krene na Čavu na zadnji put još da malo nije problem, otićemo. Nešto da budemo malo i da na nešto podsjeća i tako da. Šta piše? Ja sam mislio Mirši i Safran. Na gore piše rođeni, a sa druge strane piše Kučišku braći. Znači još jednom da vam se zahvalim za to da budete živi i zdravi, da i vi svoju djecu ovako, da nama naši kupuju kad pođemo na hađ. Da svoju djecu izvedete napravi put, da vas slušaju, da, eto šta ja znam, želim vam sve najljepše za lavu pomoć. Da i oni vas kao starije priznaju koji vi, eto što priznate starijeg, priznate... Pa što jes ovako kuli, nema podaleko, ja sam ovako radio. Pa dobro, ja sam govorio i neki dan svaki put, kažem, bili su dobri i oni prije, ali ipak sam rekao to davno, stvarno ova generacija, što me posebno radije. Ako je napao nekoga... Jer što uopšte volim slogu, volim kad se slažu, i eto, hvala. Evo akcije, nek sjeće ili drva test. Ja da vam kažem, mene kula drži uvijek, gdje god idem, odnećem pričam, kule na prvom mjestu. Znači, poklon iz Kromanija si može, znači znak pažnje, mi smo prepoznali ko nama valja, iz tog razloga smo na neki način. Ja, Rile nešto vezano za kao što se u nas kao obično tako kaže, ova me poklon vezuje da budem još bolji. Hvala vam, živi i zdravi bili, pa ovako mi opet kroz 10 godina nešto. Moraš ti odmah sljedeći. Ne mogu. Svakih 10. Jer ja jagnim drugim koračom. Za 100. rođendan. Ne, što se tiče toga, jak mu je glas. Jednom ispao kod Rileta. Znači, Riletu sretan i hajli put ako voda. Želimo svi da prođe bez problema. Na platu, to čovjek radi da mu ja sad uzmem pare.